Dame i gospodo, hvala što ste nam se pridružili na posljednji razgovor. Ja se nadam da neće biti iznenađenja, tako da će ovo zaista biti posljednji razgovor sa medijima u ovoj godini. Godina je dakle na kraju. Mnogo toga se u Srbiji dogodilo u poslednjih godinu dana, što čini situaciju boljom nego što je bila na početku ove godine. Mnogo toga se desilo i u poslednjih mesec dana. Ovo je godina u kojoj protesti građana širom Srbije, pogotovo u našem glavnom gradu, se pokazalo da ne mogu biti ugašeni. Ovo je godina kada je sporazum sa narodom, dakle sporazum građana i političkih predstavnika opozicije napravljen i opstao, mogu da zaključim sa zadovoljstvom. Ovo je godina u kojoj su zaista počele da se stvari menjaju. Poslednjih mesec dana imao sam tu privilegiju da predsedavam Savezom za Srbiju u januaru mesecu. Dragan Đilas i Stranka slobode i pravde preuzima tu dužnost. Časno je što je u poslednjih mesec dana su se dogodile neke stvari koje, ja sam uveren, ćemo i se svi sećati. Beogradski univerzitet doneo je konačnu i neopozivu odluku o tome da akademska čestitost i poštenje ponovo postaje vrednost, neupitna vrednost u ovoj zemlji. Donesena je, izborili smo se, građani pre svega, javnost se izborila za to da iz zarobljeništva Aleksandra Vučića, zarobljeništva režima Aleksandra Vučića, bude izbavljen Aleksandar Obradović, hrabri uzbunjivač iz Krušika. Stvari više ne mogu biti vraćene u pređašnje stanje i uvred sam će 2020. to i pokazati. U decembru mesecu, nažalost, takođe se ispostavilo i da posredovanje u dobroj nameri pokušano od strane jednog broja evropskih parlamentaraca nije donelo rezultat. Situacija kada je reč o uslovima za održavanje fer i poštenih izbora, situacija se u Srbiji pogoršala, a ne pogoršala, dakle nema fer i poštenih izbora. Od 2020. godine otklonjena je svaka sumnja da su ti izbori mogući. I, nažalost, sam kraj godine doneo je događaje koje su uzdrmali mir i stabilnost u regionu, pre svega u susednoj Crnoj Gori, i to na način koji itekako ima veze sa Srbijom, ima veze sa srpskim narodom. Kraj godine, nažalost, obeležio je taj nečasni akt o verskoj, takozvani zakon o verskoj slobodi, a zapravo zakon o verskoj neslobodi, koji otvara put za oduzimanje imovine Srpske pravoslavne crkve od strane režima u Podgorici. I mislim da nema nikakve dileme da je to akt koji je u suprotnosti sa evropskim civilizacijskim normama. Nema zapravo ko taj zakon nije osudio, a da je za tako nešto bio upitan. Ali možete li ulazeći u meritum tog zakona? Mislim da ono što je daleko problematičnije za nas ovde je činjenica da se više ne može govoriti ni o nečinjenju srpskog režima kada je reč o događajima u Crnoj Gori. Ponašanje Aleksandra Vučića, ponašanje ovog režima se može nazvati saučesništvom. Vlast u Beogradu je u poslednjih nekoliko dana aktivno diplomatski zataškavala ono što se dešava u Crnoj Gori. Dakle, ne samo da su bili nemi i ćutali, zapravo pravili su aktivne korake koje bi
za svoju posljedicu imali i imaju opravdanje koraka prema poskupljenju. Pre nekoliko dana sam o tome govorio na dan kada se to desilo, vlada se nije po tom pitanju izjasnila. Ambasador Srbije u Podgorici je na dan kada se usvajao taj zakon predao kopije svojih akreditiva crnogorskim vlastima. Time zvanično otpočeo mandat ambasadora Srbije u Crnoj Gori. Dakle, to je jedan visoko protokolarni čin koji za svoju posledicu ima slanje poruke da je sve normalno u odnosima dve države. Činjenica da je srpski ambasador u Podgorici taj dan predavao akreditive bilo je primećeno od strane svih drugih ambasadora u Podgorici, koji su poslali depeše svojim prestonicama, Srbija je poslala poruku da je ovo za nju u redu. Dakle, na današnji dan imamo još jedan dokaz za aktivno saučesništvo kroz nečinjenje, a to je jedno ne naročito dobro sročeno pismo Aleksandra Vučića, državnom sekretaru Sjedinjenih Američkih Država, Majku Pompeu. Ono nosi današnji datum, 30. decembar, dakle, to je ta rođendanska čestitka, dosta trapavo sročena, ali taj sam sadržaj nije ono što je glavno. Ono što je glavno je to čega nema u pismu predsednika Srbije Američkom državnom sekretaru. Dakle, u diplomatiji je jako važno ne samo ono što napišete nekome, već je ponekad i mnogo važnije ono što ne napišete. Amerika je dobila zvanično pismo Srbije u kojoj se reč o svakako nemilim događajima u Crnoj Gori nije stavila. Dakle, ne samo da srpski ambasador u Podgorici daje kopije akreditiva na taj dan, već i predsednik Srbije piše američkom državnom sekretaru, šaljući mu direktnu poruku, srećan ti rođendan, ovde je sve u redu. Pominje on u ovom pismu, biće mi drago da ga podelim sa medijima, pominje sa kakvim se zadovoljstvom seća našeg sastanka u Njujorku, kaže Vučić Majku Pompeu, ovog leta. To je sastanak, podsjećam vas, na kojoj je deo državne delegacije Srbije bio Toni Blair. Postavio sam to pitanje pre neki dan na javnom servisu. Da li ste čuli odgovor Aleksandra Vučića? Da li neko demantovao? A ja ponavljam, 20. augusta na sastanku koji baš sada Vučić spominje. Majku Pompeu. Pored njega sedeo je Toni Blair. Predstavljao sa Vučićem zajedno Srbiju. I razgovarali su o Kosovu. Dakle, ta vrsta nedržavničkog ponašanja je nešto što, eto, nažalost, i ovim poslednjim danima ove godine nosimo sa sobom kao gorak ukus, kao gorak utisak. Sa takvim stvarima se, nažalost, završava ova godina. Ali ja verujem da će naredna godina biti godina kada je u Srbiji definitivno započela suštinska promjena. Kažem, ovo sve što se dogodilo u poslednjih nekoliko meseci ukazuje da stvari ne mogu više biti onakve kao što su bile nekada. A da će 2020. godina, ponavljam, se nadam da će ta 2020. godina zaista i doneti promene. Te promene se neće dogoditi na lažnim izborima koji bi mogli biti održani na proleće, na tim izborima kojima će biti diskutovano ta neka nova lažna platforma, zove se Srbija 2025. Juče, interesantna je stvar da to nije predviđeno, znači da ništa od tih stvari koje su napisane u toj platformi 2025
nisu se našle i u predlogu budžeta koji je magister Siniša Mali odneo u Skupštini. Dakle, vi nemate te stvari iz budućnosti, ne, budućnost Srbije je bila na kartama. I za Srbije 2025. vi to nemate u budžetu. To je zato što su ta dva papira radila dva odvojena mafijaška klana ovog režima. Srbija 2025. radila je Bebina grupa. Budžet, Sinišina grupa. Te dve grupe očigledno imaju uzajamne tradicije. Kada se baš ništa toga iz Srbije 2025. nije našlo u predlogu budžeta. To je još jedan umor dokaz da mi radimo u laži. Ja se nadam da će 2020. godine biti poslednja godina laži. I da posle toga dolazi i počinje bolje vreme. U svakom slučaju, ja želim da vam čestitam predstojeće praznike, Novu godinu, Božić, sve ostalo što mnogih dana dolazi, verujem da će biti prilike da se svi ipak odmorimo, da nekoliko dana provedemo uz porodice i bez politike. Ja se zaista nadam da će to biti moguće, ali znate u kakvim okolnostima živimo, tako da, da sam na početku rekao, nadam se da je ovo naš poslednji razgovor ove godine. Predsedavanje Saveza za Srbiju prelazi kod Narodne stranke, stranke Slobode i Pravde, tako da će u budućnosti ovu ulogu konferencije i odličenje najednih mjesec dana imati moj prijatelj Dragan Đilas. Ali evo, u poslednji put, nadam se, u ove godine u funkciji predsedavajućeg Saveza za Srbiju, spreman sam da odgovorim na bilo koje pitanje. Prethodni put kada ste se sastali sa parlamentarcima, ako se ne varam, vaša poruka je glasila, očekujete da se pojačaju aktivnosti s ove strane, po znacima navoda što se ubeđivanje tiče, mislim, na Evropu. Hipotetički, da li postoji mogućnost da se zaista pojačaju te aktivnosti i da vas neko ipak, opet ću reći, po znacima navoda natera da izađete na izbore krajem aprila, početkom maja, ili definitivno stavite tačku da se to nikako ne može ponoviti? Mi smo definitivno stavili tačku već davno, ali ja mislim da ja mislim da će i naši prijatelji iz Evropske unije, eto, neću da stavljam reči njima u usta, ali eto, pretpostavljam da će i oni vrlo brzo dići ruke, ako već nisu. Jer očigledno je da je situacija svakim danom sve gore. Da je situacija svakim danom sve teža. Kod Vučića lično i na svaki drugi način. On nije spreman da napravim bilo kakav ustupak, to je više nego očigledno. A mi smo našu konačnu odluku već davno doneli. Što se tiče Saveza za Srbiju, nema nikakve dileme. Nadam se da će i ostali iz redova opozicije tu svoju odluku doneti što je moguće skoro. I što ja sad pozivam da se priključite na jednom malom